Proširit ćemo aplikaciju tako što ćemo dodati mogućnost da se menja boja slova pozdravne poruke i to u pravilnim vremenskim intervalima potpuno nasumično ukoliko uključimo časovnik. Časovnik timer ćemo dodati sa spiska svih kontrola i on dovoljno da se pusti negde nad aplikacijom, on se pojavlja u ovom prostoru ispod i dodat ćemo dva dugmeta koji će da nam služe za pokretanje, odnosno za ustavljanje samog tajmera. To će biti dugme BT start i dugme BT stop. Pod svojstvima prvog dugmeta ćemo promeniti ime tako da on bude BT, skraćeno od button, start, a drugo dugme će se zvati BT stop. Izmenit ćemo i tekst koji piše na tim kontrolama. Ovde je stop, a na drugom dugmetu je start. Možemo malo da ih smanjimo, pomerimo, prilagodimo samoj veličini forme. Možemo i formu da povećamo, možemo da premeštamo dugmići i tako dalje. Znači možemo i dalje da radimo na razvoju samog dizajna aplikacije. Isto tako, start ima smisla da može da se pritisne, tajmer još uvek nije uključen, ali dok ne uključimo tajmer nema smisla da ga zaustavljamo, pa ćemo svojstvo enabled za ovo drugo dugme postaviti na false, odnosno korisnik neće moći da klikne na ovo dugme ukoliko tajmer nije uključen. Ostalo je još da isprogramiramo događaje, šta se dešava kada se klikne na dugme start. Kada se klikne na dugme start, potrebno je da se uključi tajmer. Podesit ćemo i vreme koje prođe između dva otkucaja časovnika, timer 1.interval koji se meri u milisekundama, pa na primer stavit ćemo 500, to je pola sekunde, znači podesili smo interval timera i timer ćemo da uključimo pozivom metode start, timer 1.start. Timer 1 je element ove aplikacije i objekat, tako da ima svoja svojstva, podatke, kao što je interval, i metode, neke funkcionalnosti, kao što je ova metoda start za pokretanje. Isto tako, kada je sam ovaj tajmer pokrenut, nema smisla više da klikćemo na dugme start, pa ćemo reći da je BT start enabled false, ali zato treba da dozvolimo da tajmer može da se zaustavi, pa će BT stop enabled biti true. Ove dve poslednje naredbe ću da iskopiram i njih ću ponoviti u događaju stop, kada se klikne na dugme stop, samo što ću promeniti vrednosti, odnosno u ovom slučaju treba ovo dugme da bude osposobljeno da na njega može da se klikne, a ovo drugo ne. Ostao je još događaj timer tick, odnosno šta je to što treba da se izvrši u pravilnim vremenskim intervalima. Treba nasumično da se promeni boja slova. Za generisanje nasumičnih brojeva koristimo objekat klase random. Random r, to je deklaracija ovog objekta, je jednako new random, poziv konstruktora koji kreira ovaj objekat, a unutar samog događaja ćemo pozivati metod ovog objekta. Važno je da objekat bude definisan van ovih događaja radi pravilne upotrebe. Šta je potrebno da uradimo? Potrebno je da boju slova pozdravne poruke, a to je for color, na slučajan način kreiramo korišćenje metode color.from.argb koje se prosleđuju sledeći argumenti. Ova metoda ima nekoliko preopterećenja i ono koje je nama interesantno je ovo koje uzima
koliko crvene, koliko zelene i koliko plave želimo da ima u našoj boji. Svaka od ovih komponenti boje se registruje u jednom bajtu, pa je najveća moguća vrednost za svaku od ovih komponenti 255. A mi ćemo ih potpuno nasumično izabrati tako što ćemo pozvati metodu next objekta R klase random, koji će da nam izbaci slučajnu vrednost za svaku od ovih tri komponenti boje, i crvene i zelene i plave. Gornja granica, broj koji se unese kada se poziva metoda next, nikad neće biti izbačena kao vrednost, znači najveća moguća će biti 255, a najmanja moguća 0. I na ovaj način smo dodali mogućnost da se pozdravnoj poruci menjaju boja slova u pravilnim vremenskim intervalima. Unećemo neko ime, recimo Biljana, i posmatrat ćemo kako se menja boja slova kada je tajmer uključen, i vidjet ćemo da možemo ponovo da kliknemo na dugme start, ali kada zaustavimo, ostaće u toj boji u kojoj je bilo, nismo ga zaustavili, zato je važno testirati aplikaciju. U BT stop kliku mi fali jedna vrlo važna naredba, poziv metode koji zaustavlja tajmer, a to je tajmer 1.stop. Sada kada budemo testirali aplikaciju, vidjet ćemo da smo otklonili ovu grešku i da će se ova promjena, evo recimo Milisav, da sad menja se, to znamo da je i radilo malo pre, ali kada kliknemo na dugme stop i promjene boje će se zaustaviti. Ponovo možemo da kliknemo na start i ponovo možemo da kliknemo na stop i sve malo pre od funkcionalnosti koje smo isprogramirali radi.